Dobro večer, poštovani gledalci. Evo nas u novoj emisiji serijala Šta vi mislite sa novim gostom. E sad, ako bi ja vama rekao da je moj gost Vahidin Šljivančanin, vi bi rekli komu je taj, to je izmišljeno nešto, to je koga je, gdje ga je našao, kakav je to spoj. Objasnit ćemo kakav je to spoj kroz emisiju, a kad kažem kom je gost, naravno znači to odmah. Vanja Bulić. Vanja, dobro večer. Dobro večer, ja sam Obrad Šljivančanin, a to Vahidin je bilo upotrebljeno kao Vahidin Bulić zvani Vanja. Jeste, to je, kad su sumnjali u tebe da si izdajnik. Pa nisu, niko nije sumnjio u mene, to ti jednostavno... Pa što su ti dali Vahidin? Pa pazi, to je jednostavna priča, pošto si bio novinar, znaš, kad recimo kontraobaveštajna... A više nisam novinar? Pa jesam, a bio sam, nekad smo bili aktivni novinari. A vidi, znaš šta... Ovo je novinarstvo, baby. Pazi, kontraobaveštajna služba i državna bezbednost, kad nemaju argumente protiv tekstera, se radi o dugi, gde su me uvijek interesovali domaće budale na strane, jer ja ću sutra živjeti sa domaćim budalama u istom soliteru, pa kad dobije spisak, jednog dana će doći, kaže, izvinjam se komši, ali mi danas koljem ove sa zelenim očima. Slažeš se, ne slažeš, dobro. Ne slažeš se, ali nema veze. Ne, potpuno. Nastavi priča, interesant. Ali pazi, i onda kad ti nemaju argumente, onda ti progledaju, prvo mi je Štula, znaš tu... Da, ona ti je dala Vahidin. A ne, ona mi je rekla, prvo sam Hrvat, pa kad se pitu na ulici, pitam, pa dobro bre, Mila kaže, ne, vi ste tako dobro kotirani u Zagrebu, da je to već druga stvar. Ali to ti se dati se u tom trenutku, kad ti imaš toliko izbeglica na ulici. Dakle, ljudi koji su otišli ne svojom voljom. I sad ti kažeš, ti pišeš, pa idu u svoju Hrvatsku pa piši. I tako ti to ostalo provlačilo se vrlo dugo, a Milijana Baletić mi je poslao jedno pismo, inače Pinku, dokle će Vahidin Bulić da truje srpsko informativno. A znaš kako je do toga došlo? Pa čekaj, čak ste vas dvoje istog porekla, negdje sebe Crne Gore. Jeste, ali pazi kako je došlo do toga. Bio mi je gost Hašim Kuću, hoki, sećaš se. On je imao 10 dece sa 10 žena. Inače, on je iz Fojnice, da ti kažem, znam sve oko vaša. 10 dece sa 10 žena. Ja njegove emisije pitam, bila emisija nekad za sva vremena, pevali su te muzike koja je nekad bila lepa. Kada ćeš broj 11 dete da imaš? Kaže, imam sad upravo verenicu, kaže Milijanu Baletić. Pa eto, čekaj, on je verovatno nešto, ona njega negde nabola i onda joj se osveti kroz televiziju. I sutra dan stiže... Ona krene na tebi. Sutra stiže pismo, daje mi smeju se ljudi. A šta ćeš, što ti ostane tako? Ja mislim, danas događa, pa jeste vi baš Vanja, ali kada je bilo osuđenje zbog čovjeka koji je stavio ovakvu rečenicu, kaže, Vahidin Bulić, zvani Vanja, pobio više srpske dece nego Artuković u Jasenu. To je jezivo. To je jezivo, pazi. To je Đorđe Randelj, kolega, ti ga vjerojatno znaš. Ko, Đorđe? Đorđe Randelj iz Novog Sada. Aha, znam. I pazi, i sad... Donosi li tekst, to je taj meni skako po glavu. Pazi, sad nas... Taj nije sam svoj. Pa sad ti kad dođeš tamo, grozno se hoćeš, svaki put daješ legitimaciju prvo da vide da li si ti taj, pa nisi. A ja njemu kažem, čoveče, kako može muslimanski nadimak, pravoslavni nadimak da bude muslimansko imeno? Prvo to ovaj. Gde si baš pričao s njim? I šta ti je rekao? Na sudu smo bili, bre. A, tužio si. Ja sam posle 7... I kako se on branio, ajde, kažem. Pa ništa, on je prvo da ga je prevarila ova, da sam ja, prevarila ga Milijana Baletić, da sam ja Turčin, kako ga. A onda druga stvar, posle on je išao da su moji biseri, da je on mislio na bisere, da je trovalo to ljude. Jeftino vađenje. Ali sam mu ja doneo da sam ja imam i Zlatni Beočug i sve nagrade i kritičare i publike, baš za emisiju Biseri. Imam i knjigu 100 bisera, pa i tvoja novina je štampala dok se radi u Frankfurtskim, 897 nastavak. Jer na kraju sam ja izgubio to, ja sam 2 mjeseca tražio samo da napišu negde da je greška. Za 20 godina će neko raditi feljtone u ovom vremenu, ja neću biti živ, bit će moje deca živa, ali tako? Ili za 20-30 godina. Neko će preneti to negde. I onda, te urednik nije tu, tu je na kraju sudim. Na sud. I moje advokatice pogreše, nisu sudile ovoga, kao se to zove, osnivača, ali tako, i glavnog urednika. On je tužen spoljnog saradnika. I on je tamo kažen opomenom, a na sudu da sam teo da to izguram, ja sam javna ličnost, utiku javni klozet. Bože, po meni znaš ko hoće dugo. Da, znam, to je vrlo osjetljivo na sudu. Za uvredu izaći neko ko je javna ličnost, male su čanse. No i još, kažem, možete bude i satira. To su satiričari znači. No sad idu, sad se vade isključivo na to. Da, da. Bila ironija, bila satira. Da, pobiti 100.000 ljudi satira. I to srpske dece, znaš. Jezivo. Vanja, ajde sad, ja sam mislio kasnije, ali da onda nastavimo i završimo tu priču. Kako dobijaš ime Vanja? Pa to prvo i prezime, ja sam Obrad Šljivančanin, ovaj kršten. Tvoj otac, tvoj deda i svi tvoji su Šljivančanin. Ne, prvo prezime je Grgurovići, pazi, mi imamo, pošto smo to, danas mi je Slava, Slavija Đurđevdan, da.
Šljivančani su prvo Grgurovići, pa su se šetali preko Hercegovine, pa su došli do Drvnjaka, gde su jedni ostali kao Grgurovići, a drugi su otišli u Šljivansko. To je deo razmeđu Sinjavine i Dolomitara, uzemli su Šljivančani. Vjerojatno su oni krili nešto, pretpostavljam. A Grgurovići, izvini, oni potiču s obale, tako? Ne, ima ih i dole, ovo je okolina Prilepa, to je stara Srbija, verovatno. A ne, ja znam ove Grgurovići sa obale. Ostali su dole, prvo su išli iznad Herceg-Novog, pa su otišli na Vesinje, Trebinje, kažu da su mi porodice, Spremo i Đurišić je najbliže nama, isto im isto Slavu, pa su bili Zlatno Pojasevići koji su izgubili, to su bili Červeno Bogataši, zvali su ju Žutopas, ili verovatno su imali zlato, spuštali se u Dubrovnik, bili trgovci. A ovamo smo dobili prema babama prezime. Pošto je to 19. vek, to je bio granični deo sa Turcima, i tu interesantno, mladi su ginuli muškarci. I to su uopšte bilo u tim delovima gde se ratovali. Onda moja baba Milosavka izvukla 6 djece. Žene su podizale porodice. Da, i onda su je zvali čovjek žena. A bila je lijepa, kako kažu, kod nas ko bula kad imaš lep ten. I onda je bula bulići, bile bulica su je zvali, oni buličini bulići, po babi Keki su Kekeri, po Vuki Vukićevići, Jegdi Jegdići i po babi Zmaji, kako tamo kažu Zmajevići, ta mora da je bljuvala vatru. Bila je ko Zmaji. Tako vi zato su Edipovci Crnogorci, mislim, mogu da se, koliko hoće neće, vežani su za majke. A inače, Rašković govori da su svi sebi Edipovci. Pa, verovatno zbog toga što su bili ratnici i muškarci. I to je sasvim i normalno. Pa evo, zamisliti ženu koja ostane sa 6 dece, a hraniš se od kačamakom i ono mlijekom i skorupom koju imaš i ostalo. A to je interesantno tamo, recimo na Dormitoru, oni proti Bošnjaka. Šta, kaže, oni lojani, pa oni lojani. A kod nas na Dormitoru niko od svinjetinu ne jede. Jedu samo jagnjetinu, lopšetinu i teletinu. I to je i to se bari. To je i sam, znaš, da tamo da je kuvano. Na Lešo, kako bi rekli, tamo nisam vidio još da neko peče meso. Na ražnju? Ne, ne. To će sad uneli nešto ispod sača u motelima u okolini. Inače, to ti ono, ubaci se pola jagnjeta u onaj veliki bakrač, izvučeš jagnje, ono unutra ubaciš skoru, piperuški od sira, to ti je čorba, ovo ti je jagnjetina. Ima li lepše klopu? Ma, ne slažem se ja s tomo. Ja sam imao dramu kad sam prvi put došao u severnu Dalmaciju, kao jagnjetina. Ja rekao, sjajno, ali ja vidim nitko pali vatru, nit priprema raže. Nego se puši tamo nešto kuvas. I oni donesu što to, ja sam jedva pojel. Nikad se nisam privikao. Očetim, nisi tamo? Ne, na jagnjetinu, da oni to zovu na Lešu. Pa da, jedini bi problem u jednom trenutku ovčetina, kad sam počeo studirati medicinu, znaš, jer pošto sam prva generacija koja je radila od drugog semestra anatomiju, pa smo radili na leševima. Leševi su, to su stari leševi sa odranom kožom, da ne objašnjam ljudima, ali boje ovčetine sušene. I nikad više nisi. Jao, dolazim ja kući, a pošto Ćale je naručivo uvek dve ovce da mu se osuše, znaš. A to ne može, ne, moguće taj miris izbeći. Kupu se suoči, osetio, već se osu liter miriše. Nisam ušao u kuću. A dobro, kasnije jesam. Nisi mi odgovorio za imena. E, pazi ovako, tata vojno lice. I sad, zamisli ovo kako su uzeli. On je z Dormitora, znači Pljevarska gimnazija, pa onda studirao prava u Beogradu, bio absolvent prava pred rat, majka Cetiljanka, ona je Otomanović. I kad se uzmu, ona je bio ova Prištinska brigada posle rata, znači on iz Prištine, Dormitorac, dođe u Cetinje, na viđenje, kako ga pozove Simo Đaković, prijatelj neki njegov, kad meni Ćale priča kod mame 10 dece, Petro Muški, Tomanović, znaš, stara porodica, tako da me imam i Ugorskom vijencu, prema Tomanović. Ali taj Hrvat i musliman i Ugorskom vijencu, ali nekao poturica. I kaže Ćale, meni pardoniram ja drugarica na Kurzovu. I onda otpratio do kuće, ona njemu kaže, druže, ja vam lice nijesam zapamtila. A on priča za sebe, Dušan, a moj ti Dušan, kaže, Šibicu, pa Fis, kaže ovako, kaže, drugari se zapamtite, dobro me zapamtite, ja ću se vratiti. Ja ga pitan, Ćale, je se vratio? Pa naravno. Kaže, on jesu. Sad pazi, ta Cetinjani, da ti obešnji humor Cetinjski i Cetinje i Dormitor. Ko je gledao Đekunu, on će shvatiti da kad bi slušao samo rečenice, da bi vidio su to sasvim logične rečenice. Ali pošto ih oni izgovaraju u nelogičnim situacijama, to je smešno, znaš. I to je taj stišan njihov humor u kojem mi umiremo od smeha, ili tako. A Cetinjani su pokvareni koliko su teški. Sad ja pitan majku jednom, mama je s ti plesala, tatu pitan je s ti plesao, neka s majku. On počeo se osvrćao.
Ja, pa ti, kaže nikad. Kaže moja majka, moj Vanjušo, kaže, ja sam njega morala držati u pacu 2 godine da pušti divljinu. Možete znaš te pokvarene ove cetiljene. I, i ti se rađeš 47, ili tako? Da, Ćale vojno lice i ubace mu u šapku ime Kostija, Vanja i Nikita. Hvala Bogu, pastir Kostija, bio neki komunista Nikita, ruski filmovi. Izvuku Vanja i to je izvuku Slovenac, i on je bio kum, znaš, Zovc, bio pijan, kaže Ćale, nije mogo stoji na nogama, dobro. Sve to imamo u knjizi Oko otoka, opisano to objašnjenje. Vanja, ajmo sad na tu bolnu temu, dakle, koja se naravno tiče i tebe i tvoga pamćenja i porodice. Ti si... Mislim da je to nešto što drži, Srbima se Goli otok vraća na razne načine, u raznim fazama. Znaš li, da li ti je otac ikada, a oni su posebno, ti si radio nekoliko emisija, ne nekoliko, nego 14 emisija sa Golo otočanima, snimao razgovore. Oni imaju sigurno nešto zajedničko, vuku neku liniju i između ostaloga je odbijaju da govore o Golom otoku. Neki se otvore, neki ne, neki napišu knjige sjajne, neki izbjegavaju. Da li ti je otac tačno rekao, ja sam zbog te rečenice, zbog tog čovjeka otišao na Goli otok? Nikad, ali sam ja dobio, ja sam uspio tatu da rehabilituju. Ja sam recimo u 5. izdanju Oko otoka objavio sam čak i to rehabilitaciju. Pazi u kojoj piše ovako. Imaš 3 stavke, kao pričao je neki vic, ja prvo znam, pošto je neduhovit bio, on je bio smešan zato što je neduhovit, prvo objasnio ti da je. Kao neki vic, kako kaže, ja idem, ti ideš, oni se voze. Onda druga stvar, na neidentifikovanom mestu, u neidentifikovano vreme izjavio je nešto, kaže da je došlo vrijeme da pošten čovjek ne može kupiti duvana, već samo kulac i zelenaši. To je najoštrije u tome. Ali, pošto smo ja i ti, i novinari, i istraživači, radili smo, to se tačno zna, ti koji su otišli kasnije, posle 1989. kada je prestalo sa onima, da je to bio u stvari obračun, izmišljeni obračun, da se sklone kadrovi u vojsci crnogorski i srpski, da bi se napravilo mesto prema ključu za kadrove srpske, slovenačke i tako. U Hrvatskoj znaš da je Dalmacija bila su partizani, ovamo su bili domobrani ili dakle, trebalo je skloniti. Znaš da se pevala Crna Gora mala 33 generala. Trebalo je napraviti, imaš isti broj generala iz Hrvatske. A na kraju su zaboravili da je šef personalne uprave tih 50-ih negde godina bio Franjo Tuđman, koji je pravio spisku. A to ljudi... Koje godine on odlazi? Od 52. je uhapšen da je na kraju i do 56. kada je bilo 4,5 godine kažnjen. Ti si mogo da... Ti pamtiš kada je on odlazi? Kako? Pa ja sam 47. godište. Ja sam Ja sviđam da je mama Znači, mama je bilo 6. mesecu trudnoće. To mi je jedno sećanje s tog perioda. Znači, imao sam 5 godina, da je otišla sa stomakom, vratila se bez stomaka. Vi živite tad gde? Tada smo živili na Novom Beogradu. To je bio oficirsko naselje. Znači, rođen ja... U Štipu naprave mene, ja rođen u Kumanovu, naprave sestru, ona rođena u Skoplju i pošli nas u Vipavu, a tate neku vojnu školu još. Mi, pored toga što je... Mi se zvalo pošte, to je tako bilo nešto, posle toga u Beograd i tada ga uhapse, znaš. Ja sjećam, meni je... Jer pamtiš taj dan kad dolaze po njega? Prvo ja sam igrao... Sada imam asocijaciju na otac na službenom putu, dakle ono... Apsolutno, da, apsolutno. Prvo ja sam igrao nešto fudbal, vratio, došli su neki, oni su ispreturali, sve su knjige izbacili, tražili su neka pisma, kao pisma, ništa naravno nisu mogli da nađu, Ali ja pamtim tih godinu dana, znači od 5. do 6. godine, meni je to onako u sećanju, u maglama, kad gledam američke filmove, onda mi se to vrati. On je bio na Banjici prvo godinu dana, nek su 3 put oslobazili dok nisu našli svedoke, naravno, i to nažalost i među rođacima, to nekim daljim, koji su bili vojna lica, pa oni posle idu kao ovi putujući svedoci, znaš, za oprošta i grehova ili nešto Godinu dana on leži u Banjici u Beogradu. Imate li vi pravo da ga posuđujete? Kako, jednom subotom svaki. A taj prvi susret, znači kad sestra počela plaći, nije poznala tatu, znaš, on je poslije jedno pola godine. Izgubio Bog zna koliko kila. I oni, znači kad dolazi drveni, oni tačno u američkih filmove kad imaju oni stolovi ti prilaziti i razgovarčno počeli da plaći, on samo viče da ste dobro. I onda sam ja tek poslije ukapirao, pošto sam ja bio član udruženja Golotočana, pa sam dobio tu njihovu literaturu. Subotu kad ga ne vidiš, kao na radnim zadacijama, u stvari su isprebijani pa ti ne pokažu da su plavi, znaš. I onda, ja sam 56. bio na Golom otoku, znači imao sam 9 godina, ja, mama i sestra. Pustili vas da idete? Da, 56. su bili posete.
I sećam se samo da su nas odveli, to je neka onako kamena neka kućica i on se pojavio i samo viko dobro, dobro. Ali tu je interesantna priča, ja sam, to je stvarno knjiška priča, ja sam dobio tada kao odličan đak Čarobnu riblju kost knjigu. Sećam se, nije bila onaj tipičan onaj rez, nego ona kao ovako usmor i onda Čarobna riblja kost nasrtana. I onda što je bio, kako ti pomiluješ, kao Ladinova, pomiluješ, ostvarit će ti se želje. Ja sjećam se uveče kad zastavim, ja to sve kao mazim to da vidim tatu, znaš. I kad smo došli, ja sjećam se, ja vam pokazuju, on mene mazi, ali međutim kad su se vraćali čancem, mene ispunja knjiga sa čanca. To je neverovatno. Iako i danas imam tu sliku, kako ona ovako ide, belasa se ona riblja kost, ode riblja kost. I to ti, to mi je to baš sećam 9 godina, toga se sećam i sećam se kad se vratio. Vratio se ujutru, hvala Bogu. On 4 godine? 4,5 bio kažen, znači, pošto je 56. to je bilo ona opšta amnestija. Neki su ostali, znaš. Kad je Ranković ono izjavio da više od 40% njih ne zasluže, vratno, to smo da ne videli, koje su čistili zbog vojske, ali su sad i godinu dana gubljenja građanskih prava. To ima, sve piše u tom papiru koji sam ja objavio, faksimil, original, znaš, u knjizi. I onda, ali sam brzo zaposlio, videlo se da su i oni znali ko je išao, koji su čistili, pa su vratno imali prijatelji i radio posle u Zavodu za socijalno osiguranje i to penzionisan je kao pravnik posle. Bio čak posle šef za porodično. Ali to je interesantno, ti moji razgovori s njim, on je stalno govorio o mom sinu starijem koji je diplomirao posle, zato se moja knjiga zove Oko toga, svega nam se događa oko toga. On je diplomirao na ovome Golom otoku, na Fakultetu političkih nauka. Pa je otišao... To je najstariji sin, Dušan. Jes, Dušan. Pa je otišao na Goli otok sa svojim najboljim drugom Markom Vidojkovićem, oni su zavio druženje, znaš. Otišao su na Goli otok i donosi meni dule i sad mi pušta slike, znaš. To je bilo pre 6-7 godina. Vidi jednu sliku dule okrenut s leđima ovako, a dole trag onaj mokri, znaš. Kaže, dule šta je, pošto znam dule tabrek, šta je to do dule? Morao se da odem, kaže, u sobu upravnika i da mu se ispišam u sobu. Pa ne ukažem, ali si mu naudio. Ćale, ja sam to morao. I donao ovaj kamen iz ove, kamen od ozu jedan sa Golog otoga, po kome su bosi išli, koji je bio krvav, uglavnom su tu da su ih terali da idu. I donao je jednu parče onoga cigle iz one, iz ove kuće, znaš, gde su oni spavali, baraka. I jednom ga ja zovem na Zlatibor, on me priča, ne mogu, kaže, dedu nikako ne sanjam, kaže, ne mogu da ga sanjam, da nikako mu deda ne dolazi u san, znaš, to mu bilo. Ali to je psihološko objašnjenje, ti ne odbijaš da je neko živ, to ti ne, čak ti podsvest odbija da ti ga vrati, znaš, kod nekoga tako, nekog drugačije. Jednom ja zovem na Zlatibor, snajka tamo, sinjeg, dedule, kaže, sanjo je sinoć dedu, kaže, i otišao je na dormitor, tata je htio da bude sahranjen na dormitor i mama, sahranjeni su oboje tamo u jednoj maloj crkvici. To je kao i crtanog filma Disney, fantastično izgleda. I onda kaže, e, otišao je, pošto je sanjao dedu, odne mu je, kaže, kamen na grob i malterom mu je zakačio. Jedno tako je kod mog ćaleta, imaš tata, mama, njegov brat i kamen sa strane s Golog otoka. A to je sa ovo morati završiti. I to, taj odnos... taj ružni odnos prema istini kod nas, posebno na groblju i kod Crnogoraca, to isto. Kad mi je tata sahranjivan, on dođe sad kod mene, ja im dajem neke podatke, sad čovjek iz Saveza boraca, znaš. Koje godine to bi? To 89. I on... A dobro, ta se već upustile te stege. Jeste, ali pazi, on govori, kaže, naš prvi dormitorac koji je otišao na školovanje, prvo nije, bilo ih i još tamo, bio je Vuk Obradović, Vuk Knežević, ovi narodni heroji, znači, prvo, znaš, onda drugo kaže, pukovnik, naš pukovnik, Dušan Vulić, treće stvar je pravnik, i treće kaže, preskoče Goli otok. Ja nisam imao nameru, ali sam rekao, kažem, ja bih želeo nešto da kažem, nije to običaj, dete govori, ja kažem, prvo ne bih želeo da mi tata ode, prvo nije bio pravnik, nije završio, drugo, kažem, bio na Golom otoku, gde su slali najbolji i greota je da se ne pomene i to danas, i nije bio pukovnik, nego je bio major na potpukovničkom mestu i to mu je sve oduzeto i nikad mu nije vraćao. Ja postavim, pa šta ti je to trebalo? Pa kaže, to mi liči isto kao ono kad ima kad nekoga sahranjuje, bio dobro i pošten, a 20 iza groba veku, meni je ostao 5000 dužan. I tako da mi Dobro, ti si se bolje osjećao nakon toga, naravno. Veruj mi da sam se bolje osjećao. Tako mi je bilo mučno, nešto je, znam, neko misli, vidi ste sad izmišljao. Prvo, nemoguće da ti svi poštuju na isti način.
ili da te vole na isti način. Zašto bi otišao sa laži? Vanja, kako ste vi živjeli kad je on bio na vojnom roku? Jeste vi osjećali taj kao porodica? Evo ovako ti kažem. Prvo, svako dete nikad ne bi menjalo svoje detinstvo, ni za jedno drugo. Ali ti bi? Ja ne bi. Ne bi ga isto menjalo. Zato, pazi, meni je bilo lepo, jer ti tada ti kao, ja bi ga menjalo sada iz ugla, znaš, ovoga, znaš šta bi, da bi drugačije, bi bio neko generalsko dete možda, ali koji je bio u tom periodu na potuku. Bio bi general sigurno. Sigurno. Ali ti tada nisi svestan, ti imaš majku koja te štiti, imaš, problem je što, ja sam to posle shvatio, kad se igraš s nekim da te pozovu majke, decu da se popravi. To je ipak vojno naselje i vodilo se računa i što je najgrozniji osjećaj. Zato sam, meni je knjiga mnogo o tome poslužila da objasnim taj dualizam u glavama, kakav je ta naopaka ideologija, šta je uglavila ljudima, šta im je usađeno u glavu. Da ti imaš nekoga ko ti je iskren prijatelj porodici, koga sam smatrao drugim ocem, koji je odavno prvi trening Partizana i ostalo, i najiskrenije, a pritom drugi se malo ili ne druže. I na kraju shvatiš da je on u stvari radio i to izvještavao i šta se događa u toj... Ali on je jedno i drugo radio iskreno. To ti je to šta je u tim glavama. Ustav naučara čući se u tonu. Od nervoza, znaš, malo sam do tog vremena. A da li je, ajde kroz odnos dece nisu znala, nego spomenuo si majke od te dece i tako dalje, da li si ikad na majci svojoj osjetio da ste vi nešto malte neizopšteno iz društva? Pa jeste, zato što se ona družila, najbolji prijatelj je bila jedina isto žena, ti je muž na Golom otoku. Golotočak je Martinović i ovi, to preko puta, njih dve. Ne mogu ja da kažem da nas se ljudi nisu javljali, to je drugačiji odnos. Ali ti kao dete to ne osjećaš, ti si igraš, to kao što mi danas kažu, bilo ne lepo u Tito vreme. Pa bilo ne lepo što smo bili socijalno jednaki svi, ali ne bogati. A ovo ti isto, mi smo tamo bili svi... Ovdje imaš da vidiš ko živi bolje od tebe. E pa da, to ti, znaš, i onda ti ono kao išli smo po svetu kad počne, pa šta si išao, bre, sudarali se u Trstu sa kesama, pusti me samo da kupim, hoćeš da uđeš, da bi otišao u WC, uđeš u restoran, ona ti stane ispred, popij sok pa ćeš ići u WC, a ti nemaš pare za sok jer si dao za majicu i za farmerke, misli da se ne lažemo. Ali to ti danas svi zaboravljamo, znaš, sve nam izgleda lepo i romantično. Ali to je interesantno, ja sam, posle radne, ja sam imao rok sastav tada jedan, i ceo sastav je ode na radnu akciju Sava 65. Zato znaš kad prolazim tu da gledam, mi smo vam pravili taj nasip. Bio Ljubiša Ristić sa mnom i Panta, bio Pantić, bili smo zajedno u brigadi. I sećam se, vratimo se mi 17 godina. I naše storicu, pošto smo svako večer svirali u Udarnici, ali iz jednog odelenja, pozvao nas na partijski sastanak. Što mi odem onako klinci, kod je nama svima karanfil partijske knjižice. Dođi na kući, moj čale, smrknuto. Ja tek sam kasnije shvatio čemu je što. Vratno mislim se na neki saradnik policije kad su sinu ovome Golootočana. Ali ja sam imao problema kasnije zbog toga. Ja sam se u 32. zaposlio. Sve ti je to, pazi, nama nisu branili da mi radimo negde ovako, ali nisam mogao doći do nekog mesta više. Da taj genetski materijal ne može baš toliko... Znači, ipak je taj odnos prema deci Golootočana bio drugačiji. Pa jeste, pa pazi, ja kad sam izašao iz vojske sam pisao stalno, pošto sam bio vojnik novinar u vojničkim novinama u Nišu. I pisao sam stalno za rubriku Naše oružane snage u borbi. Pisao sam i za mnogo novina, znaš. I kad se vrati i raspisao se konkurs i dođe Krasić, on je bio urednik, možda ga znaš, verovatno, bio je urednik, baš te rubriku. Kaže, ti si to odlično pisao i mi napišu, ma mene nacrtaju rezervni, ja sam neki rezervni vojnik, šta li je bilo, znači da sam pisao to muškarac, nacrtaju me. I prije me, neću da kažem, pripremili su damu iz kojim fakultetu, on mi je posle rekao, prvo što je to organ bio, kako je da je došao na kraju, kako će dete Golootočan. Ja sam me svuda hvalili, kad god treba se zaposliš, ostaneš onaj spoljni saradnik, i na svoju sreću dođem do, pisao sam iz Omladinske novine tada, i sretem na ulici Kragović, 39 godine imam dete, kaže, je li bre, ti si odlično bre pisao ono za nas. Koji Kragović? Milomir? Milomir Kragović, on glavni urednik, direktor Omladinske novine. Ti si ono bre pisao odlično, bi mogo ti, ja napišem jednu reportažu, da li mi neki momak koji je spasio Dorćol, ono najhrabi što ste vi dodeljivali neke novosti kojima se radi. I mene zove Glujica Spasović uveče, čoveče, pa ti izvanredno pišeš ili bi ti radio za nas. Ono Londinske novine, da nemaju upliv niko drugi. Pa kaže, kako da ne bi bo čoveče, ja imam dete, dođem sutra, donesi... Ti stav preko već 30 godina, 32. Ja donesem sutra podatke, donese se, ja kaže, pa čoveče, pa ne može, kaže, ovo ti imaš 39 godine, koji nasljedo do 27 godina. Međutim, oni su promenili statut za mene i za Branku Krilović, istog dana smo prijavili.
Primili su me oboje istog dana. I ja sam 4 mjeseca bio pripravnik i odmah pomoćnik glavnog urednika. I uvijek sam bio do ovog nekog drugog vremena pomoćnik dok nisam postao glavni urednik, kad se posle zaboravljalo. Pa sam bio u Troje novina glavni urednik i da ne pričam. Valje, nisi, možda se varam ja tim ispravi, nisi nikad radio u dnevnim novinima? Ja sam počeo posle pošto Novo Tomić bio zajedno sa mnom u vojsci. Znaš gdje ste Novo Tomić. I on je vidio kako ja to radim brzo i pišem. I on mene preporuči. I ja dođem u novine, u novosti, da. Duška Žgarac ili Daška Žgarac, kako bi uradio, niste nju zakačio. Je bilo fantastičan urednik, znaš. Sedeli uvijek na jednoj nozi i bio je Dragan Jelić, koji je bio u studiju B kasnije. I oni mene pošljaju za jedan, da ja donesem 4 teksta. Sećam u Umku. Međutim, imam nedelju dana, a meni počne pristižu pare razne, što sam pisao iz vojske, kaže meni tada devojka, ma šta će ti brete, ajmo mi na mora. To se ne bi bilo sramota da se... A mislim da mi je to sreće, zato što verovatno ne bih ovaj dar svoj literarni iskazao kroz dnevnu novinu. Da, to ubija, to je... Ja sam radio kasne... Da, Zoom reporter, Dvoje, U ježu, pa Duga, to su sve novine u kojima su gajile reportaže, a ti u reportaže vidiš nekoga da li ima literarnu crtu ili ne. To je, nažalost, danas, verovatno mnogi neće nikad shvatiti da to imaju. Ako nisu dovoljno pametni da pišu nešto kad dođu kući. Mene žao što ti nisam ponovio, ja sam pisao dnevnik ovaj drugom, trećim, četvrtom gimnaziji. Ja apsolutno sam isti u tom dnevniku kao danas. Tada sam bio u literarnoj sekciji, što sam krio od mojih u orkestru, a igrao sam i odbojku tada, jer bi bilo ono ženski petko, Sarajeva devojka. I prve stvari su mi objavljene pesme, kao većini, pretpostavljam, koji su imali, pa i ti imaš literarnu crtu, vratno sam pisao pesme. Nisam pisao pesme. I to sam, znaš zašto sam odustao pesama? Počnemo ono čuvano da se udvaram devojkama. Ovo je prva bila Vera, pa akrostih, V, E, R, A, 4 strofe. Međutim, sljedeća je bila Ilinka, 7 strofa, treba 7 strofa napisati. I onda, mislim, zamislite mi dođe neka Jevdokija ili tako nešto. Dragoslavka ili tako nešto. Da, da. I tako sam ja odustao sam od poezije i onda bila je rubrika u 4. julu, mladi su pisali i bilo je u Studentu Mlade bez indeksa. To je bila odlična rubrika za mlade. Student, ko vodi ta student? Tada su bila cela generacija 68-aša. Tu je i Ljubiša Ristić. Da, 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 svi, da, da. Branko Tašević i ostali. Ali to su bile, ali nevjerojatno su bili otvoreni prema ovima koji su doli. Ja znam, ranije kad sam bio urednik u Mladinskim novinama, mi smo imali sjajnu saradnju sa njima, međutim, zakačivo na period 80. ako sećaš, jezik tehnologije, kad su oni upotrebljavali, kako se to zvalo, ono, kao tekstovi, pa ono, kad zameniš neke reči tehnički, ti dobiješ pravu vrednost. To je bilo užasno. Ja mislim da ste, kako se zvao, Travica je bio glavni urednik tada. Mislim da je Bogdan Travica ili tako u Bešinu. Znam samo ime. Ali to mi je ostale tada anegdota, znaš, pošto su ih smenili sve i sad treba iz redova njihovih, neko da bude biran za glavnog urednika. Znaš, toga koji izaberu, sad ako su ti već smenili, ovoga uzeo te komitet po svoje. Kaže, niko sigla, niko ne smije da ode u WC, ali ako odeš izabraćete. Izabraćete nekog. Kaže, jedan se zezne, ode i biran. I nije mogo da uđe razli. Nego ja ti nisam odgovorio na ono pitanje koje te vjerojatno interesuo najviše. To razmišljenje golotočana, zašto se nisu ni... Ja sam nešto napisao kroz moju knjigu i jednom od najboljih pisaca o Golom otoku, se to nije svidilo, ne moram ime, ali ja mislim, zašto oni ćute najviše? Zašto se ne viđu? Ja recimo, jedna je bila neka sahrana nekome na novom groblju, ja i tata idemo i nama ide u susret jedan čovjek, Ćaleto Vršnjak sa sinom, moj Vršnjak. I priđemo i dvoje se izljube, a ovaj kaže njemu, je li to Vanja? A ovaj njemu kaže, je li to Ivan, recimo, znaš. I pozdrave se. I odemo, ja pitam tatu, ko je ovo? E, moj Vanjuša, s njim sam bio na Golom otoku, mi smo isti dan izašli, kaže. Sjedili smo od ujutru u kafani Venasa na ovom Beogradu, jer nisu im dali, morali su noću da je do prezoru, znaš, to je radila ta kafana 24 sata, onda su otišli kući. I nikad se nismo vidjeli do danas, 20 godina prošlo. Pa gde on živi, kažem, pa isto na ovom Beogradu. A kako ti to tumačiš? Pa tumačim iz ovih 14-orica ovih koji su mi bili golootočeni. Oni su mi prvo govorili o stanjima koji su dovođeni. Kad su najviše ženi, pa im poture recimo morsku vodu, možda zamisliš. Pa jedan mi je pričao da su imali kokošje slepilo, ali su ovi skuvali im čorbu od kore, od luka i vrati im se. Znači, ja vitaminoza čista, ne znam kako su to dolazi do toga. Druga stvar, svako od njih mi je rekao da si ti morao, recimo kad njih ono 1300 recimo u jednom trenutku, napravljeno šibu dolaze sledeći. Ovaj mora prođe, svih njegovih 1300 moraju da spustaju ruku na njega.
Ne može da ne digneš ruku, onda te gurne ovaj stražar, ti si tamo i udara i po tebi. Znači ti, i svako mi je od njih rekao da je po jačini udarca znao ko moj prijatelj. Da misli tu strašnu ovu rečenicu. Po tome, da li je neko fingirao ovaj udarac, pa pazi, kad su oni u jednoj sobi, da ih je recimo 20 ura, njima se po 4-5 puta dnevno događa da neko kaže da mora prođe između kreveta, a da ti moraš da ga pljusneš. Sad pazi ti sebe ili ja da razmišljam da te sretnem tebe, a znam da sam dizao ruku na tebe. Prvo njih je sramota od svojih drugova koji su ih, u stvari gade se većine svojih drugova koji su ih postavili tamo, sramota ih od sebe jer su dovođeni u psihička stanja kad nisu znali šta rade. To je sasvim normalno od batina, od izgladnjelosti, od žeđi, žeđi im je bilo... Da su bili prinuđeni da se ponižavaju. Pa recimo vidiš moj ćale, hrkao je strašno. Jedan dan iznervira moja majka stalno, ona Cetinjaka, Dušane, pošeni se, gađaću te ja stukom, više jadna ne može. Jedan dan, kaže, sedim mi na Zlatiboru, kaže, dobro bose, se ja hrko do Golog otoka. Kaže, nisi. E pa da ti ispričam od kada ja hrčem. Kad su to došli, znaš, kad su prolazili kroz šibu, kaže, jedan mu skočio na leđa, crvena bandu i nekom daskom, kaže, udari ga ovako, pomeli mu, imaju to, oni tu isto, i pomeri mu nos vam. On je 3 nedelje vraćao sebi, ni do ambulante, vraćao je svaki dan sebi nos. Mislim, to što je čovek uradio tada i to... Ali najgore što su oni sadni, što su poslije dokazali, da su njima dovodili sobne starešine, su bili iz ovih... Bilo je i ustaša tamo. I četnika, znaš. Pa sad zamislite nekog se borio protiv komunista, ti njemu sad daš da on može da bije komunistu. Da li ti je pričao, Vanja, vrati se na tu temu, interesantna, neiscrpna je. Da li ti je pričao da je sretao ljude koji su ga tukli, dakle, islednike u gradu, u Beogradu? Jest, pričao, ali je samo prolazio. Moj ćale je sasvim druga vrsta čovjeka. Zato je taj ovaj drugi muž od ove moje, ove prijateljice, jedna što se družila mama s njom, su išli zajedno da kupuju konjsko meso, da bi mu se mi priranio. Sada kasnije saznao, bila jedna mesara, kod su vratno rage, posleratno, tako ja kažem ženi, ako zanjištim nekad ili basam čifte da znaš u čega je. Taj njen muž, čeka Savo, jednom je došao iz bezdomlja, dovela ga policija kući. Ali kad su ga pustili, sreo i prišao mu je jedan da mu se izvini ispred fontane, da mu se izvini, kao što ga je tuko. Što je rekao da se izviniš mom bratu što te je tuko iz ovoga. I on je skočio i njega je počeo da ga davio. A jedan taj treći, pa moj teča, on je isto na Cetinju, a zamisli kako su njega uhapsili. Poslali su rođenog brata njegove žene, koji je bio udbaš, da ga privede. I on je znao da na njega neće. Ovo je bio čak osnivač ćelije komunističke partije u Lovćinu, u fudbalskom klubu. Igro je kasnije, znači čovjek je ono glasno. On je 8 godina bio. On je jednoga davio isto, zato što je neplodan nastao posle. Su ga izubijali toliko da su ga ubili da nije mogao da ima deca. Si radio intervju ikada sa Jovom Kapičićem? Ne. Nisi? A sam ga upoznao. Nisam, zato što ne bih mogao. Znaš, plašim se da bih... Ja nisam ta vrsta ljudi. Znaš, ne znam koliko si mi upoznao, ali ne bih mogao da mu ne postavim neka vrlo nelagodna... Čak i lično. Da, da. Čak i lično. Posebno zato pošto znam zašto mi otac ležao i neki prijatelji. On je umro, nije znao zašto je ležao. On prvo nije dobio ovo. Prvo njemu su najboljem prijatelju kumu podvalili, ono sa presavijenim. Evo, kaže, tvoje priznao ovaj. Pa kaže, ako je Dušan priznao. Oni su jedan drugoga... Znači, ne možda veruješ kako su im podvaljivali. Pa vidiš da ti je potpisao da se to, te noći se to dogodilo. I da je bilo jedno da je došlo vrijeme da možeš kupiti lonac, ali ne možeš poklopac. Mislim, to je... To je isto kao na večeri su bili zajedničko, moja majka se kune da to nikad nije izrekao. A neidentifikovani, na identifikovanom mestu je izjavio da je čuo identifikovanu poruku, znaš. Tako da je... Znaš, sjećam se da je moja majka jednom, bili smo na dormitoru, pošto ima tamo trka konja ima na njegovuđu, dakle, moj otac. To je u stvari razmeđe dormitora i Sinjevine. Njegovuđ, inače, to je bio aredom, da su se spustili prvi oni engleski piloti. To je ravnica. Sjećam se jedan prišao koji je na sudu svedočio da je još 46. i 47. primećeno da Dušan, a on za uhapšen 52. Pazi ti, pa što ga nisu tada kad... I on počeo, bosa da se izvine, sjeća da ga moja majka tako pljunula, ja to nikad zaboraviti neću.
I ono što bi rekao Crnogorci je mršnulo. Mrš, nesuju, znaš kako kažu kod nas. A to, ja to, pazi, ja to ni danas mi nije, ma, znaš kako je to moja majka uopšte uspjela, a mogu zamislim kako je bilo na duši kad se odlučila za nešto tako, prvo što... Pazi, majka mi je pričala, možda nema ovog sklopa, ali vidiš kako je to nevjerojatno. Ja često čujem tamo u Cetinju kako su živjeli oni, kako su bili 3 godine Italijani tamo. Italijani su druga vojska bili. Ova deca su uživali, oni pokupe onim kampanjolama, igraju futbal na čokolade. Najlepše djevojke su otišle. Kaže, mama, njena najbolja, jedna od najboljih drugarica, mama je bila Skojevka, jedna od najboljih njenih drugarica sa Italijana se jedni zabavljali. I to odnosi kurva italijanska, kako vi čete. I mama dobije... A jedna žena čak otišla s njima u Italiju. I ona je otišla, ali ću drugu priču da priča. Ovo je finska scena, nevjerovatno. To kad mi majka priča, ona uvijek zaplače. Pazi, ona je sedela ispred nje u klupi. Pa je bila drugarice, znaju su odrađene. A dobije zadatak da je odseku kiku. Da je obrukuju. Znači, to ti uvijek kad ti ošišano, to si kao kuro. Kaže majka ovako, kaže, ova je drugarica podigla kiku koja je sedela s njom, a mama je sa makazama onim ovčim otkinula. I nikad, kaže, ona doživ kraja života, ona mi čak negde pre smrt pričala kako ne može sanjati ovu devojku koja se okrenula, kako je pogledala ova njena najbolja drugarica. A nisu sedeli nikad više? Pa vidjeli ste to u Cetinju. Ne tu, ali kad je otišla ova u Italiju, nije znači. Nikad više, da. Znači, pre neki dan sam gledao opet onaj film Tri karte za Hollywood, ima fantastična scena. To je najdanje reći da se kaže, brate, kako je odigla tu scenu. To je ta priča. Ali ja ti kažem, vidiš tako to su neke scene, ona je, pored svega što je bilo teško u životu, ona nikad tu scenu nije mogla zaboraviti. Verovatno posle, ali morala je svaki dan da ide, da se javlja u policijsku stanicu, bila je broj 44, da pamtila, 44, ona je javila se, taj dan je slobodna se, znaš. Inače, za ove koji, danas, hoćemo jedno dijete, dva djeteta, što govore ovi, moja baka, mamina majka je, Anđe Tomanović, 1940. godine ostala udovica sa 10 dece i nepokretnom svekrvom. Pazi. To danas da nekome kažeš, on bi rekao, bolje mi pucaju u glavu. Da, 3 fakultete su imale deca. To se ne zna ko bio bolje, svi su Skojevci, bili su neverovatni ljudi. Pazi, danas, kad ja kažem, zvali su Anđe čovjek žena, kao što su moju babu tamo. Vidiš što su mi tato i mamu spojile babe. I zato ja stalno pričam ovima, kaže, sad je moj sin stari, pa ne znaš ti čak kako je to, ne znam, ja 3 djece, ti meni pričaš, ne znam kako je, gaj ti 1 djece. Ali uvijek, kad god imam priliku, ispričam za babu, hoću namjerno. Vanja, od tih sada već velikih listova, koji ti je period ostao najdraži? Da li Reporter, da li Duga? Aha, pa verovatno Duga, ali ima tu jedna stvar, Duga mi je sigurno Duga i deo rada na BK televiziji. Ja mislim da se kao urednik zabavnog programa bio postao jedan zabavni program koji je bio drugačiji od svih. Gledam sad neke emisije koje oni puštaju stalno, vidim da su nosili, recimo od Bisera Grana, da su nosili u njej napravljene sad neke jako dobre emisije na RTS-u. Ali Duga... Pa leti pesma moja, ona je praktički identična. Pazi li zašto Duga? Prvo, ja danas kad razmišljam, jako je bitno što smo imali tako jakih 6 žena u redakciji. One drugačije razmišljaju o ratu i o svemu. Duška Jovanović, Mira Bobić, Mojsilović, Zdenka Aćin, Dada Vujasinović, Vesna Mališić, da ne preskočim neko, Ljilja Habijanović, znaš. I onda to je jedan period u kome si imao i krajnju desnicu i levicu, imao si sve, u toj jednoj novini kada pogledaš ti imaš Srbiju. Može neko se sviđa da se ne sviđa. Onda je druga stvar, jako sam ponosan, jako mi napadaju svi što je prva žena pisala za nas, Mira Marković. Ali ljudi ne znaju da je dogovor bio da Mira Marković piše i Dana Drašković. Da u istom broju imamo Miru i Danu. Onda Dana odbila. Taj dan kad je trebao nije donela tekst. Mira je donela, ti ne možeš kaći, ne možeš. Ko je to dogovorio, Vanja? Marić ili? Pa Marić je dogovarao. Marić je dogovorio... Mada je Mira svaki put kada je dolazio, ona je tražila na neki način, ona je mene ubeđila, vi ste Jugosloven, znaš kako kaže, vi ste to kako pišete. Ona jedino nije ukapirala da niste Jugosloven tog tipa koje ona misli. Ja sam Jugosloven da hoću da neću... Ti si geografski Jugosloven, volio sam. Ne, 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 da, ja ne moram da živim sa Hrvatima koji hoću, ali hoću da je hrvatski prostor moj, kao što mogu, da mogu da odem slobodno u Zagreb, da mogu da odem na more, da se zna... Pazi, Ratko, mene sramota, ti si odrastao u drugom delu, mene sramota, moja cela generacija, mi do 90. godine nismo znali gde, ja koji sam kobrao, gde žive sve Srbi, gde ih ima.
Sramotno za mene. Ma nije znao ni Milošević, kome pripisuju da je hteo da pravi veliku Srbiju. Nimo pojma da Srbi žive u Hrvatskoj do 86. Pa ti znaš da ja danas, kad ima knjižena večer, pa pita ljudi, oni počnu pitaju ima o Kosovu i tako. Ja pita, ajde dignite dva prsta koji je bio na ekskurziji na Kosovu. Od 100 ljudi imaš dvoje, troje, znači naši godišnji mladi. Znači nama su usađivali, mi smo da to vreme išli u Zagreb, pa oni dođu kod nas, zaspavaju kod. Ja nikad neću zaboraviti ekskurziju u Zagreb, dok ovdje kad prođe pop, držiš se dugme, da ne kažem, od sramote, da je pljusneš triput na stranu u oficijsku naselju. Odemo u Kumrovec i odvedu nas onako egzaltirani da vidimo kako se uči veronauku, izveli kamije, pošto bio 25. maj, ispred i s njima fratar radi i to je sad kao fantazija i mi vidimo kako se uvode i dođeš ovde. I pljuneš na popu. Pljuneš na popu. Ne na popa, pored ove, pa da, do. Ma dobro, ajde, figurativno. Ne, ali pazi, ali to je strašno kako smo mi ja kažem, pa kako sam ja upisao sebe da sam Srbin iz Crne Gore, kako na kraju sam. Pazi, 47. godine tata mu pišu Crnogorce. Je li sam on partizan? Dobro, to je bilo po direktivi. Avnoj. Ne, ne, on je osjećao tako. Avnoj tada je bilo, njima je direktiva bilo kao da on misli, znaš, kad je suzavio. Pa on sam onda bili Jugosloveni. Pa počne ludi rat, ja počnem, putujem dugo, sad vidim, kapiram već stvari, šta je, bio sam ratni reporter, išao, kapiram ove šta je stvari. I ja onda tada upišem, ajde ostavim sebi starijeg sina kao u Crnogorce, ajde deda, ispoštuj mi Ćaleta, živi, a suprugu koja je Beograđanka i blizance kao vi ste Srbi. Negde zadnji popis, meni sve potpuno jasno, znaš, kako sam ono što sam trebao u školi da znam. I ja zadnji popis, zove na Ćaleta, Ćale bre, mi ovaj sedi ovde, šta da pišem? Ma piši Mujo što hoćeš, ne zove Mujo mene i će kod nas samo zovu, kao tim imenima čuvaju te ovaj. Mi imamo Mujo Krivačevića tamo, imamo Bećira, su umirali pre toga, deca i daju tursko ime. I kaže, ma piši da hoće, kada dobro će, ali ja pišem Srbi. Ne, moj, bolam, mi smo Crnogorci. Ma pisaju Crnogorci, ma ne, moj, mi smo Srbi. Kaže moja majka, dođite vam, izvadi krštenice crkvene. Tatinu i njenu. Lepo u krštenici. Svi pogledajte. U krštenici piše, kaže, Dušan Šljivančanin u Zagradi Bulić od oca Radula Srbina pravoslavna vjeroispovest. 915. Kraljevina Crne Gore. 909. Vanja, 92% na popisu su se izjasnili kao Srbi pravoslavci. Majci isto piše od oca Blaža 27. godine. Ko je srkao da ne bilo prezime? Tomanović. Ali paziti pa pogledaj onaj Austro-Ugarski iz 851. godine. Šta piše? Da su Dalmaci 71% Srbi pravoslavne i katoličke. Katoličke i muslimanske vjeroispovesti. Jeste, jeste. 17% su Italijani, onaj jednocifren broj su Hrvati, a Hrvatska su Slavonija i kako oni kažu Srem, kako su ga oni zvali, nebitno, ili kod nas. Znači, prema karti njihovoj. E sad, što naša crkva je ono... Nije prihvatala, nego samo pravoslavce, to je jedna od najvećih grešaka naših. Pa ne, pa ne. Prvo, religija i nacija su potpuno dve stvari. Ja se velikim zadovoljstvom ponavljam priču i masa ljudi to ne zna. Dakle, 900-ta, kraj 19. veka, početak 20. posljednja oaza Srba katolika je bila u Dubrovniku, a na čelu njihovom je bio fratar, dakle fratar katoličke crkve, pop katolički, koji se zvao Ivo Stojanović, koji je bio veći Srbin nego što bi danas bilo ko u Srbiji mogao da kaže za sebe, evo ja sam Srbin. Ne, ovaj je srbovao po ulici, pjevao pesme Kosovo, spominjao i tako dalje, to su Srbi katolici kojih više nema. U velikoj meri, zahvaljujući poštovani gledaci Srpskoj pravoslavnoj crkvi, koja je rekla da Srbi može da bude samo pravoslavac. Katastrofalna greška. Pre 25 godina reprint izdanje Srbi u Hrvatskoj. Prva knjiga je štampana u srpskoj štampariji u Zagrebu, koja se tako... Kad pogledaš imena, Ljudevit Gaj, kad pročitaš imena, to ti stane ti srce ko su sve Srbi bili. Jeste. Dobro, Ljudevit Gaj nije bio, ali je veliki broj ljudi. Vanja, ajde da vratimo se, ti onako, to je, nije baš, ja sam, na primjer, pripadam toj grupaciji ljudi koji iz pisanog novinarstva prelaze na televiziju, nikad men to nije bilo želja, igrom slučaja je bilo. Šta je bio motiv? Ko je tebe preveo tamo? Tijanić. Prvo, da mi nije bilo televizije, ja ne bi imao leba da jedem 90. godina. Da, to znam. Pa ovako. Ja i Mari smo, recimo, to često pričamo, umjesto plate koja je bila 5 eura, nisu imali 5 eura da nam daju, tada on glavni urednik je pomoćno, dobijemo džak brašna da podelimo ih. Kod njega kući, imao jedan mali stančić koji nisi mogao da uđeš od knjiga, pošto je ludak, sve knjige u 6 redova.
i sa jednom šerpicom delimo brašno. Ja sam pisao, počeo za Dugu da pišem i Zoom reporter tekstov kao fenomen Brene i narodne muzike. Dakle, ne kao muzika da određujem šta je to, nego fenomen, otkud sad to. Pojava. Pojava, da. I ja sam tako sprijateljim tamo s Rakom Đokićem i krene emisija, pošto sam i tu dolazio, radio intervjue s njima, sve za Dugu, ali potpuno su bili drugačiji. U stvari, Duga je radila tako da s političarima razgovaraš kao da su estradne ličnosti, a sa estradnim ličnostima kao da su poznate javne ličnosti, i onda ti dobiješ, ovi se ozbilje, a oni drugi... I sva što tu možda... A oni se drugi olabave, znaš. I onda to... I počinje ta 91. ta, znam, Raka Đokić, on mi kaže... To je zabava miliona. Zabava. Kada mi radimo, kaže, jednu emisiju, to je prva će biti privatna, ja bi ulazio, ti budeš voditelj. Kažem, pa ja nikad to nisam radio. Ja sam prvi sitkom Jugoslovenske radio 89. godine, zvala se Jugović i Pera Kralj, to je 11-minutna emisija. Ja sam radio nedeljno popodne, ona govorio sam po ulici, one satirične tekstove, i to je nevjerojatno kako su nekad bili urednici. Ova, vidi, Dunja Lango me pozove. Figenvald, da pozove me, on je Puletić, Figenvald. Pozove me, kada ja čitam tvoje tekstove, kaže, to su, kaže, prvo ovako gledljivi tekstovi, i fenomenološki, onako, tabu. Ajde ti to izgovori u kameru. Iz ježak. Ajde tu priče malo, ne, kaže, daj ti za... I ostavim tekst, kaže, stani, kaže, dećeš, kaže, ti imaš i stac i glas, zašto ti to ne bi pričao? Ja sam to pričao po ulici, to je bilo jako lepo, i onda sam radio u Snu san, ona emisija Priloge sve za mlade, i radio sam više kao scenarista. I kada je krenuo OK kanal, tu sam isto počeo nešto malo kod njih. I sad Raka kaže, budeš voditelj. Da, Raka, pazi, kaže, ti, gledam kako ti razgovaraš s ovima. Kaže, prvo poštuješ i kad pričaš s njima, to je prvo ti moraš, ako ti je neko sagovornik, iako je najveća budala, zbog neče kada je došao tu... Profesije radi, sebe radi. Nećeš mu ti reći budalo, nego ćeš ga pitanjima natirati da pokaže... Da sam kaže da je budalo. Pa ne, a to je vrlo jednostavno. I kaže, drugo, oni tebe poštuju, strašno. Kaže, niste, kaže, kori novinari, što ih zapada, ne kažem koji izgraz, u novinama oni ih vode na ručak. Što je istina, naravno. I to je krenulo u prvoj godini, to ubilo se. Ja sam išao s pevačima isto, išli smo na te koncerte. A gde je išla Zabava miliona? Treći kanal, da. Ali sam i tako da se to razvilo i to je mene održalo. Međutim, 93. godine, kada sam bio na trećem kanalu, 93. godine, tvoj prijatelj, neće mu reći ime, javi svom prijatelju, direktoru televizije, teraj onog Hrvata, to sam ja, jel? I taj ne provjeravaš. Je moj ondašnji prijatelj ili sadašnji prijatelj? Ne znaš da li smo... Novinarski prijatelj, da. I onda i tvoj. Nasledio te na televiziji. Ali, posto se ja ga pitao na ulici, pazi, kažem, čoveče, pa ti znaš ko se, ja sam bio urednik u Medijskim novinama, kad su počeli tekstove da rade, bio sam i urednik i tekstovima, oni i Kljaka. Kaže, ajde, odado što ću ti, ajde, nemoj da sereš, ponašao se kao Hrvat. Eto ti to. I tomu je bilo dovoljno da te svrstao Hrvat. Da. Ne, da te šutnu s televiziji, znaš, da ostaneš sa troje dece u sredi. A pritom bih pitao, ja sam u to vreme s troje dece stipendirao jednu devojčicu iz Mostara, preko koju su poginuo otac preko Fonda KPD. Voleo bih te koji su tako terali, radili i srbovali, da li su stipendirali ikoga, Ali to je tužna priča sa tom stipendijom. Preko Fonda Kapetan Dragan, prvo što je došao jedno jutro, zvonio mi je, rano je bilo, zvonio mi je telefon, negde pola dva, ko je Kapetan Dragan? Popne se gore, prvo čovjek koji svira gitaru, ubija, peva, sve Đole tove pesme, to je strašno, koliko je kaže da bi volio da ti stipendiraš, nego da je, pa kažem, pa zašto ja prvo, pa nebitno je da kaže, znam koliko su plate i procenat ide od plate male, ali pošto ti čovjek, ljudi te vole, pa da nagovoriš druge, i tako. Ja znam da su jedne godine Željko 20, Milica 20 ljudi stipendirala na neki dogovor i neki ljudi su moji isto. Ali 2,5 godine niko se meni ne javlja, znaš što ti. Prvo, ja sam rekao, ja neću da ja biram. Molim te, zaberite detetu i nemojte da mi kažete ni ništa, Da ja sada biram, ovome treba pomoć, to je grozno, znaš. Posle 2,5 godine, kaže mene žena, pomogu Vanja da nama neko pomaže, da li bi ti volio da saznaš ko je taj čovjek? I ja preko nekih ljudi iz Hercegovine saznam i javim se toj ženi. I ona meni napiše mi smo dobili samo prvo 2 meseca i od tada ne dobijemo, rečeno nam je da je to zbog nešto vaše knjige ne idu, čuš, ja tada samo objavio jednu knjigu. I ja, moja žena metlo odmah, ona je takva, on moće da ide da bije u fond i dođe, on kaže polako, čekaj, i otvoreno on i meni, pošto tada nije bio platni promet Srbije tamo dole. Znači, mora neko ko je ovde da podigne pare, prvo znači pare ti uzme banka, uzme procenat sa plate, pa dođe neko drugi, uzme to, prvo uzme vjerojatno i fond da bi održavao i on nađe način kako će da prebaci tamo.
deda te devojčice koja žive u Krnjači, uzimao pare, nije slao. Kaže meni, kaže, i onda su meni ispričali tamo, kaže, mi smo počeli sad da kontrolišemo, kaže, dali smo 10.000, da smo dali jednom čoveku kome kao žena osvepeno, nisu provjeravali uopšte u ratu. Utvrđeno da nije uopšte i tako. Oto su tražili, to što si rekao, kakvi su, da neće da završim. Ne, ovo još mnogo vremena. Najbolji smo, nismo, nemoj, molim te. Nemoj, ja nam, molim. Manji deo je, znaš, ovo je tako. Da, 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 jedan mali minim. Da. Vanja, imao si veliki broj i na trećem kanalu i kasnije na drugim televizijama razgovora sa ljudima iz podzemlja. Da. Da li kasnije, da kao nekakva refleksija svega toga si imao neugodnosti ili od njih ili od nekog drugog? Ne, od televizije nikad neugodnosti. Zato što ja i ti razgovaram, ja te pitan, ti pričaš, zašto bi to bilo nema. Prvo, ti odgovara sad... Jel ti neko od njih zamerio na razgovor? Ne, nikad. Nikad. Navodio si me da kažem ono što ne bih rekao. Ne, zato što ja pre razgovorim uvijek kažem, kada pita nešto što ne želiš... Reci slobodno, neću da govorim. Reci, ne želim o tom, ili pitaj, ali to neću da govorim, jer gledovac su važniji nego da mu odgovorio. Naravno, zna se. Pitaš, ima nešto što ne bih želite pitan, to uvijek kažem da bih pitao, naravno. Ja kažem, ja ću to morate pitan ako se nametne u priči. Ja sam najviše neugodnosti imao zbog tekstova u Dugi. Pa tu mi koleginica je ubijena jedna zbog toga, radili smo iste teme, vojne i ostale. Dade u Jesinović, da kažem gledalcima. Jeste, da li je ubijena, izvršen sam ubistvo, ja mislim da je ubijena. Ipak, pošto mi Momčilo Perišić mi je rekao 2001. imao intervju u Dugi da je ona ubijena i on na neki način kaže da je struktura iz vojske, ona direktno direktno je po njene neka dva intervjua odlučeno ko će biti načelnik generalštaba, da li iz jednog roda ili drugo, već je bio viđen Mika Stevanović, tada je penzionisano krilo ljudi iz onog roda. Znaš kako to već ide, to su ti, nanela im je neku štetu, znaš, ali ne ulazim u to, to će verovatno se saznati jednog dana. Zbog tekstova Dugi, nam je stalo prećeno, ali kada sve je smešno govoriti bilo šta danas kad je jedna žena ubijena, sve ostalo ti je ništa. Ja sam saznao tek skoro za te neke tri jurnjave, jednu postoji u policiji kolima, druge dve, gde me čovjek pratio i po čijem nalogu sve. Ali su mi rekli, štitili su te malo, kaže, pa zamisli, po nalogu Mire Margović su štitili me i o kojoj smo pisali, ili kaže, govorila o ovima iz državne bezbednosti, kaže, on je novinar, kaže, on jeste da ne piše sve najbolje o nama, kaže, ali je konstruktivan. Kako to objasniti? Sad da ja da sam zao, sad bi objasnio na svoj način, ali neće. Vanja, iskustvo televizijsko, naravno ja mogu da govorim jer imam isto to iskustvo, jer sam igrom slučaja iz pisanog novinarstva, nisam nikad sanjao o televizijskom, je jedno posebno iskustvo. I ti kasnije, vrlo je to kreativno, mnogo kreativnije nego u ovom novinarstvu, ako čovjek jeste kreativan, ako je... talentova. Napravio se, spomenuo se, napravio se jedan serijal koji ja zaista mislim da je to vrlo vredan. Ostao je, to je... 19,5 godina. Jeste. Od Bisera Grana. A ti govoriš o narodnjačkom. Jeste. E zašto? Zato što, a nemamo vremena, međutim, da preletimo, ja i ti, kroz razgovore, kroz druženja, kroz ove godine, smo konstatovali da smo veliki zaljubljenici u narodnu, izvornu i kvalitetnu novokomponovanu muziku. Dakle, to je ono što si ti u tom serijalu forsirao na neki način i što si, za razliku od mnogih kasnije koji prave, doduše to sad bilo koga, malo koga i da interesuje, ti si dovodio autore ili ako nisi mogao da dovedeš, onda si rekao autor te pesme. Dakle, zašto je to vrlo važno? Zato što samo jedan pevač može savršeno da otpeva neku pesmu, ali mogu možda još dvojica, trojica, ali samo jedan može da napiše i komponuje. I to je ono što se potpuno zaboravlja. Autorstvo, autorstvo. Jeste, to je posebna vrednost toga, da kad bi sad neko rekao, meni nećeš da se naljutiš, znam, ti više vredniješ verovatno ono u Dugi, kad bi neko rekao koja je zasluga Vanje Bulića, ja bi ti izvukao taj serijal. Mislim da je to ostavilo svoj pečat, vrlo značajan i nažalost to je nešto, mi ovdje na ovoj televiziji bi vrlo rado, dakle ja imam dva koncepta slična tome ili na toj ideji, međutim neće niko da nam pomogne, tako da nema novaca kao Karić. Znaš zašto, ja sam prvo to je... Koja ti ideja, je li ti ta ideja bila? Ta je bila, prvo, ideja je bila prvo da napravimo da je to nešto što je naše blago koje mora da se poštuje.
I pored mene, u toj emisiji svako prvo što je izgledala čuo, morao da dođe sa kravatom i odelo, iz poštovanja prema onome koje napravi muziku, onome koje peva i prema vremenu. Sećam se, jedan veliki pevač je došao u Farmerke, ali ja tako stalno nastupam. Ja kažem, ne možeš, molim te, obuci odelo, vidiš da je orkestar susa, kako izgledaju, kako, prvo iz potpunog poštovanja prema nečemu što mi ne znamo koje je vrednost. Recimo, Nemci su objavili jednu knjižnicu predno 30 godina, 100 najlepših izvornih pesama u Evropi. Ali obe nisu izvorne, a ove naše, ušle su Desi dušo, Desi rano, Davorin Jenko komponovao, Slovenac koji je osnovao hor i duvački orkestar u Beogradu, koji je komponovao da nekad Tiho noći moje zlato spava, pa Crnogorci ne znaju da je komponovao Mlada Jelka Ljubi Janka, on i Konjović, još i treći, mislim da je Sanoj Rajči, njih troje su radili na pesmi. Ja sam letos bio... A koja je druga pesma? Druga, pa himnu ne komponovao. Ne, ne, ovo što si rekao da su Nemci uzeli. A druga je Još ne sviće rujna zora. To je predivno. Predivno. Pa isto je komponovano. Sad ima tu legende kako je nastala. Ima nekoliko imena se pominje. Ja ih ne znam, zaista, da ne bi izleteo. Ali priča se da je to neki zarobljenik i da gleda ptičica mene dolaze stalno na prozor i on peva njoj. Sad ja kao u spužu. Delo je dobro, ali pitanje da li je tačno. Pa recimo recimo mnogo stvari se ne zna. Ja sam recimo, kako bi što... Tri godine, kako Žito Klasa. Sveći, kako to... Moj Dragane... Pazi, ona je bila povučena tri godine u jednom periodu 50-ih godina jer se je mislio da se ne odnosi na Goli otok. U stvari, odnosi se tada išao u vojsku u mornaricu tri godine. Mislim, kako je to ludilo bilo. Ljudi ne znaju su najlepše te... Najlepše fevdalinke koje je peo Safet Isović su komponovali Srbiju. Rade Jovanović iz Goražda. Iz Goražda, čuvani, kad sretneš Hanku, napisao. Joj, pa Jablani se povije. Jablan, jest. Pa kako je to nastalo? On je čovjek bio pijanac. I vraća se na noći, Jablani mu se povije. Jer mu se on uvijek. Joj, razmeđu, ubiće ga žena, šta da redi. Kao da mi tajnu znaju da ide pijan i on napravi pesmu. Radojka je napisala mnogo pesama za Safeta, za Hinzu. A ko se jedno napije vode sa baš čašije, Novica Negovanović. Pa Krnjevac, prolazi jesen, na pragu je zima, pesma od koje da se smrza. Pa Bisenija, Ćerina i Milija. To je on komponovao, da. A znam, mislim, najbolje je izvođenje, ako ćeš da čuješ te pesme, sad ćeš padneš u nesvest. Najbolje je izvođenje te pesme. Brena je nedavno snimila Sevdalinke. Bisenija, to je da se, ja se sad naježim, kako peva tu pesmu. Ona je snimila... Brena. Brena. Snimila je... Ne možeš ovako da me ubediš, moram da čujem. Moraš da čuješ. Da čuješ njeno izvođenje Padnala magla po pole. Pa to je... Prvo ja znam nju iz Druženja, ovako kako peva, koja je najviše... Njene omiljene pesme, Bulbul mi poje, Zora mi rudi, to je ono da začutiš kad peva. Ali ovo Biseniju, ja inače, mi sad kad si spomenuo, kad bi neko sad rekao, Ratko, ajde nabroj pet pesama narodnih koje te najviše znače, magla padnala, meni je to i tekstualno i kompozicijski, ja se uvijek naježim. Ima jedna... I Bol boli Anđelije mlada, to mogu da plačem uvijek. Bol boli je, to mi pevala Danka Stojiljković u sred emisija, se rasplakao, sve krijen se teran kameru, ovdje mi namjerno snimaju i to se skoro bilo. Ima ona jedna cigančica, da kažem, Romkinja, međutim, da pitaš Muharema Srbezovskog kako se treba da vas tretiramo, bre, kao cigani, to je ime koje nas najviše opisuje, kaže, nema, kak i Romi. Petrovićka, ona mala, kad peja Bol boli Anđelije mlada, ja plačem uvijek. Moraš Danko Stojiljković da čuješ što je Ne verujem da ova ima najviše emocije u glasu, to je jezivo, to je neverovano. Pa naravno, nisam čuo, ali meni se dogodilo dosta tih pesama u tim emisijama, da mi ono baš, znaš kad, pa evo kad gledaš ovo, nikad nije krasno. Evo, napravi ovo, gledaš ove dečicu što pevaju Zvezdice. Prvo, to je sramota. To ne mogu da gledam. Da ti kažem. Iskreno, to ne mogu. Prvo, to je da, ja sam rekao nekog puta i sad ću ponoviti, to je raj za pedofile. Upravo to, to je meni vuče na pedofile. Našminkanu dečicu, kada gleda iz daljine, ti misliš gledaš devojku, kad priče tebe sramota ili deca. Manje, ja mislim da su ta deca uništene za ceo život. Jeste. Druga stvar, onda kad gledaš ove zvezde, to su klinci koji su učili napamet, većina su splavari. Tebe, kažu, ovo je odlično, ali te ne dodiruje. Gledaš ove matore, cure te suze. Jeste. Jer tu imaš preživljeno emocije, posebno onaj broj Ringo, kako ga zovu, onaj čovjek što peva Safeta i Sjenice. I Sjenice, Novo Pazaro, Sjenice. Da. Koji bi bubnjar inače bio. Fantastično. Pa ima toliko nekih ljudi, pobjed dvoje, troje, što su dolazili, koji žive u Nemačkoj, u Švedskoj, znači, ne može da zaboravi, on tamo uživa s tom muzikom.
I kad dođe ovdje, ti vidiš, krenu ti suze. Ja kažem, bio sam jednom u tom žiriju, na sreću nije bilo tih matoraca, znači bi si ja rekli ovi da je to obeleže svih voditelja. Raspek mezi. Da ja i Žika plačem. Imao si jednog, imao si jednog čoveka koji je meni, dakle, vrlo značio, bio moj prijatelj, veliki i jedna slojevita ličnost i pozitivno i negativno, Paja Stanković, koji je crtao karikature, karikaturista. Dakle, ja nešto malo znam i dozvolit ću sebi, jer sam počeo karijeru u novinarstvu kao karikaturista. Paja Stanković je najtalentovaniji portret karikaturista. I najbrži. Dakle, to je u tri poteza, to je neviđeno. Ja mislim da je to svetski fenomen. Sjećaš emisije koje radi. Ljudi su mislili da je to montirano. Neverovatno. Pazite njegovu caku, što su oni jedno radili. Ne znam s kim je to radio na radiju, kao, javite se da vam Paja Stanković uradi portret dok se ja... Na osnovu priče. Na osnovu priče. Znači da mogu samo Beograđani. Pazi, i on kaže, dođite po svoj portret. Paja se spusti dole. I dok čovek dogovore da ga ovaj zradija za priča ovoga koji je došao, za to vreme dok on dva minuta raspročeće priča s njim, on je ga nacrta. I dok sve popne gore, drugim liftom mu donesu portret i daju mu portret. Neverovatno. Kod mene, kad sam ja radio, vodio list Argument, nedeljnik Argument, Paja Stanković je crtao karikature, odnosno portrete ljudi, kako će da izgledaju ovi koji se znamo za 20-30 godina. I takvi smo sad. To je neverovatno. Ja sad imam njegove karikature pre 25 godina, isti ja sad. To je Paja neko koga je Bog pomilovao po glavi, neverovatan talent je bio. Vanja, sat vremena nešto malo više. Prođe. Prođe, bila je, meni je onako brzo prošlo i mislim da je bila interesantna priča. Pa je, meni je drago već, pošto ja nemam prilike mnogo da pričam o onom prvom delu, ono što sam govorio, ko si, šta si, odakle si, ali nije mi to zbog toga da bi pričao nekome, nego zaista su ti periodi obeleže čoveka, znaš. Meni je to bilo važno, to što si ti radio u novinarstvu manje više javno zna, ovo ne zna. Hvala ti još jednom i pošto danas, dakle, ova emisija ne ide direktno, snima se, ali danas je Đurđevdan, tvoja slava, još jednom evo javno čestitam i svima vama koji danas slavite, i hvala vam što ste nas gledali i što ćete nas gledati ponovo za 7 dana.